Čula sam te. Neće budi za svijetila, koliko ću ti vremen vodom. Šta? Si opet prnula? Da. Brat, ti si bolesna, bez jebanice. 100%, nemoj ti se. E, vidi, vidi, ona kad ona beže svog prža, pokupne. A ja, ona prnula, bre, evo, to je taj miris, to je taj smrad. Života mi moga, ti si prnula malo pre, Kija. Nisam ona, nisam ja ona. Ja si života mi kralj. Ja u životu nisam vidio kako. Kako prdiš tako, kraljice? Bote, živote. Daj, ajde, se ustani ti. Janjuš je prdno. Ne. Nije Janjuš prdno. Kije ima... Ja, Kije, ja ne znam šta se dešava. Ovako mala devojčica... A da, ja ne znam šta se dešava sa devojkom. Ovako mala mrvica da ovako... Znači, ja Kije, ne znam šta se dešava. Kruje nas tamo, brate, nije nam dobro, brate. Izumni gasovi su... Borav miljara. Počeli da se smanjuju, ja moram to da priznam. Znači, u posljednje vreme smanjeno je. Moram da priznam. Ali pre toga nešto crklo, očigledno, u meni. Da nama nije dobro ovde, znači... Da, nije, hrana je, znam mišice, ne smrditi do tamo, ne brinu. Nije, hrana je bila u pitanju prošle nedelje, loša ishrana. Kad ja kad prdnem, ne truje, brate, kao da je crklo nešto. Crklo je bilo. Crklo je bolje više. Ne, ali evo, pošto Ana spava pre mene, može kaži da sam posljednji par dana stvarno smanjila ovaj... Molim! U posljednje dva dana! Ana je umirala svako večer, svako jutro, svaki dan, isto je kao Filip, znači tu nema razlike za to, zato su se vratno i družili. Tako da, pakao. Da prikrijemo i pakao. Da prikrijemo smrad, da. Šta? Uglavnom, u poslednje dva dana se smanjila, evo ja obećam. Bolesna je riba. Ću regulisati iskra. Volim da Janjuša prokomentariš. Čak je rekla da voli miris tog prdeža. To je moj prdež. Nemo što da reći. Pa, eto, mislim da je zbog koga. Tako je, pošto ovde hrana jede se samo nešto što ne jedem inače s polja, tako da... Ja ne znam kako to samo ono. Inače ono se samo hrani po restoranima i tako ekskluzivnim mestima. Nisam navikla na ovaj... Nije navikla. Ja ću još, da li hoćeš da prokomentariš? Ništa, ja ću samo reći. Da si ti navikla. Ništa, to je smešno. Dobro, ja još ili imaš da dodeš nešto? Ma ništa, eto, samo ću biti krata. Manje žene da više smrdi, ja to u životu nisam vidio, iskreno. Ja, evo, vjeruj mi, taj miris, to je nemoguće. Evo, iskreno, nemoguće. Eto, to je to što imam. Hvala vam, hajde tako sa toko divnom temom da završimo ovo uključenje odavde za večeras. Vidimo se. Laku noć, čao. Laku noć!